Hvala što ste večeras ovde. Večeras otvaramo kolektivnu izložbu međunarodnu na temu iluzija. Ovo je treće izdanje. Izlože 51 autor, jednog smo dodali naknadno. Marina i Boban će otvoriti izložbu. Ko će mi pred? Hvala. Marina Monet. Iluzija. Izvinjavam se, autorka izložbe Beograd, grad u kojem stvara. Dobro. Hvala. Pa dobro, evo, iluzija baš širok pojam, mislim, ne samo u smislu umetnosti, nego i uopšte. I umetnici, svojevrsni iluzionisti, znači, iluzija je prisutna u stvari od početka postanka, znači prvih slika. Prisutna je iluzija iluzija dubine prostora, znači predstavljanjem i na nekim realističkim predstavama, je li tako, korišćenjem boje, perspektive, senke, svetla. Kasnije, naravno, uvođenje perspektive, možemo se setimo recimo Ešerovih radova, nemogućih stepenica i ostalih nemogućih objekata, ali iluzija kao tema nema zadatak u stvari da nas zbuni ili iznenadi, već da nam pokaže na neki drugi način viđenje stvarnosti kroz oko umetnika. Tako da mislim da je večeras isto ovde možemo da vidimo te radove, znači i neku, možda i pomenula bih anamorfnu umetnost, znači koja malo, eto, kao otvara i neka životna ili filozofska pitanja. Kada posmatramo rad ili neku predstavu iz različitih uglova, pa nam je iz jednog ugla, to je nekako i interaktivna u stvari umetnost, gde mi iz jednog ugla vidimo predstavu na jedan način koji nam se dopada, ali ako promenimo taj ugao vidjet ćemo jednu distorziju te predstave ili forme, što može se primeni na sve sfere života. Tako je. Sad izvolite. Hvala vam. Boban Trifunović, moram samo da kažem osnivač udruženja Tabu, koje se isto bavi promocijom umetnosti, pa možete i njega da zapratite na Instagramu. Hvala Ana. Pre svega hvala svima vama što ste došli. Moj pristup večerašnjoj izložbi će biti malo kraći nego obično, ali pre svega bih uputio na to da ovo što vidite je isto kao u onoj pesmi Edgara Allana Poea, reč je o snu u snu. Isto tako ovo što vidite sada je iluzija u iluziji, jer, hajde da krenemo ovako, filozof Friedrich Wilhelm Nietzsche je još pre 150 godina udario temelje moderne društveno-humanističke nauke tako što je rekao da ne postoje istine, već isključivo interpretacije. Tako da svako od nas ovde, koliko god bio uveren u svoj pogled na svet, ima samo iluziju isto kao ja. Stoga, kada umetnici odaberu svoju iluziju i onda reše da stvore još jednu iluziju, oni su zapravo u iluziji iluzije i naravno tu onda možete da dodate beskonačne slojeve interpretacije i da nijedan od tih ne bude u pravu, tako da smo svi mi ovde izgubljeni u beskonačnoj iluziji i jedino što nam je ostalo da hedoništvo. I svi smo I vidimo se na nekoj sledećoj instalaciji. Ovim izložba je otvorena, trajaće do 17. aprila. Ja ću vam poslati mail kada se preuzimaju radovi i katalozi. Hvala vam. Hvala vam.